dva policajca izabrala su pogrešan put. Kako je ovo moguće? Isto mesto, dva pravca. Znači da je isto. Aj, vozi. Ovim kraćim putem. A ne, nego ćemo ovim dužim da što kasnije stignem u penziju. Uha, me muči ova masne. Svaki dan je čistim. Opet se stvara. Tako se uši brane od spoljnih uticaja. Moje se uši baš brane. 338 prijem. Zašto kočiš se? Nešto je na putu. Šta je, ne vidim ništa. Nema ništa. Ne znam, tako osjećam. Osjećaš da je nešto na putu, a? Jesi budale. Molim vas! Šta je ovo? Šta je? Šta je tebe, si normalan? Ste čuli? Šta da čujem? Ne čujem ništa. Daj, saberi se malo. Spasite me! Jao, majko, mila! Jao, majko, majko, majko! Šta je tebe, si normalan? Hoćeš da izginem ovde svi komplet? Ti se sam čuli! Šta da čujem, šta? Ne čujem ništa! Normalno da ništa ne čuje, svinjo prljava! Kad su ti oči pune masti! Da si ih bar jednom u životu, opravo sve bi čuo! Sve! Da ostanem ja da čuvam kola. Samo život, to je smrt, može ovako nešto izrežira. Ko je od vas živ? Jesi povređen? Kuraj, sve je tako krvavo. Imate li ključ od lisica? Aha, imam. Ne, nemam. Hodnite, delo je ključ, što sam čačko uši! Pa kod vas. Jel? Da zovem hitnu pomoć. Obavezno. Jelije, što si, da izvineš, zagrlio kolegu? Privodio me, na taj način. Aha, znači, na dužnosti, a? Znao sam, fatalno. Ko je kolega? Da će ovaj traktor ovde! A na njega smo nalepili. Strašno. Jeli, hoćeš vode? Ne, hvala. Aha. Ljudi, ajde se skolimo bre, to je kiše, dok ne stigne hitna pomoć, ajde u kola! Pa povedite mene! A? Povedite i mene! A, jeste. Vodniče! Sad, vodniče! Imamo jedan mrtav službeno lice, jedan povređen kriminalac. Pa nisam ja kriminalac, ja sam osumnjičen. Ajde, smiri se, to za medicinu uopšte nije važno, jel tako, doktor? Dođi, dečko, da te pogledam. Doktore, stoga ne pogledate unutra da ne kisnem. Doktore, šta to može biti? Osjećam stalno neko ovako, tako nadimanje. Lezi. Ajde, lezi tamo! Možda smo mogli unutra, stvarno. Ne, si! Ajde, lezi. Opa! Znači ga nazad. Diši. Diši ga, diši. Dišem! Jel osjećaš neke bolove? Sve moguće. Pa pao sam s motora, udario sam u traktor. Događaju se ljudima i gore stvari, postanu nepovređeni. Niko ne prođe isto. A da. Neko je zaslužio, neko nije. Jeste, sudbina, doktore, sudbina. Ja se potpuno slažem s vama, mada se u medicinu. Uopšte ne razumem. Nakašli se. Nakašli se, bre. Pa kaži. Da vidim da li ima krvi u kući. Da, da. Ništa. Ništa. Ko je zadužen za njega? Kako, ko je zadužen? Mi, policija. Vodite ga, nimo ništa. Ništa, a? Pa ovog ćemo mi da odvedemo gdje mu je mesto. Pa čekajte, kako nije mi ništa, pao sam s motora? Nemoj da me gnjaviš, spava mi se. Vidi kako je vreme. Ne vreme, doktore, ne vreme. Ne vreme, tačno. Ajde, odniče. Odniče! Odniče! Brzo vamo! Osuniče nog, pravo u kola! Brže! Ajde, ajde, momci. Ajde. Ajde. Ajde, kolegu, ajde. Ajde, ajde. Da me pokisne, ajde. Ja sam osumnjičen zbog krađe, a ovo ponižavanje, to je stvarno previše. Samo Bog zna šta je previše.
Znači, počelo je... Znaš šta konkretno misliš? Konkretno mislim na olujno nevreme koje nam se približavalo i sad nas je stiglo. Ma dve kapi ne znače ništa. To je ko kad bi ja sad rekao da ću da umrem fatalno zato što osjećam malo nadimanje stomaka. Neke fatalne bolesti i počinju sa nadimanjem stomaka. A neke bez ikakve najave. Kao kod našeg pokojnog kolege. Šta pričaš, on je doživio saobraćajnu nesreću. I to je fatalna smrt, a bez najave. Ja, ti mi se mnogo razumeš, e. Ne mogu više te slušam. Daj, pusti mene da vozim. Nemoj to, znači još više da se plaši. Onda umukni. Ili pevaj, meni je svejedno. Dobro, pevaću. Joj, nemojte, molim vas, pjevat. Mislim, nije red zbog vašeg pokojnog kolege. Da, to je tačno. Prestani s pesmom. Nisam ni počeo. Jel? Tu si sad postavio jedno religiozno pitanje koje konkretno nema veze sa pravdom. Vidi, pravda je jedno, a religija je nešto posve drugo. Kao što sudbina nema veze sa istinom. Toliko se ne razumije. Vidi, ti se olakšavao u hladnoj travi i dobit ćeš rak. E, to ti je kazna. E, a ostao si živ kad je motor pao, dok je konkretno naš kolega ostao na mestu mrtav. Ja tako. Dakle, ti krvav, a on mrtav. Tako je. E, a dalje to pravedno, ja to ne znam.